Dobar dan, ja sam Irena i rođena sam tu, u Ćupriji. Odrasla sam u Moravskom parku. Sa nepunih 14 sam otišla u srednju muzičku školu u Beograd. I mogu vam reći da nije bilo jednostavno. Bilo mi je jako teško da se odvojim od roditelja, da napustim svoj grad. Kada sam završila srednju muzičku, upisala sam akademiju, odsek kompozicija, a posle akademije sam otišla i u Salzburg da nastavim svoje usavršavanje na prestižnom univerzitetu Mozarteum. Slagala bih vas kad bih rekla da je bilo uvek lako. Nije bilo. Bilo je tu puno odricanja, puno rada, ali evo, danas posle toliko godina mogu vam reći da se nisam pokajala i da se smatram uspešnom, pre svega, zato što sam mama blizanaca, a moj najveći uspeh jeste to što sam srećna, zato što radim posao koji obožavam. Ja već preko 20 godina pišem muziku za pozorišne predstave i do sada sam u svojoj karijeri uradila muzike za preko 140 predstava i par filmova. Mogu vam isto tako reći da nikad, ali nikad nisam bila umorna od svog posla. Bila sam umorna od ljudi koji nekad znaju biti vrlo naporni, ali od muzike mislim teško čovjek može da se umori. Želim samo da vam poručim da možete sve i da bi bilo lepo da ispratite svoje snove. I nemojte nikada da dozvolite da vam iko reže krila. Nemojte dozvoliti da odustajete zato što ste žene. Žene su jake, žene su stabilne. I mislim da ono što bih i dan danas poručila i što bih poručila i svojoj ćerki jeste da nikada ne sme da odustane od sebe. Jedna uspešna žena je srećna ako isprati sve svoje snove. Mislim da možemo sve. Možda čak i malo više od ovog jačeg pola. Još jednom vam srećan dan i evo, volite se i budite nežni prema sebi. Sve najbolje.